Lazar Ristovski, dovoljno reći ime i prezime, ali ja ovoga puta moram da kažem reditelj, pre svega glumac novog filma Beli lavovi, koji će 27. aprila doživjeti premijeru filma. Evo, ja već sada imam tremu, a pitaću našeg slavnog glumca da li on ima tremu i sa kojim iščekivanjem dočekuje svoj novi film Beli lavovi. Pozdrav slušalcima Radija S. Pa da, ja biram gde ću se pojavim i birao sam celog života i svoje uloge, ne samo s kim ću da razgovaram. Tako da meni čini čas što sam tu s vama danas. U filmu Beli lavovi ima za svakoga ponešto. Mislim da film ima jednu intelektualnu notu na tom i bavi se tim socijalnim planom i životom čoveka trenutno u Srbiji, a onda ima i te živopisne likove koji se bore za svoj život na razno razne načine, koji opet izazivaju komičan efekat u svemu tome. Tako da ima i toga, a ima u filmu jedna lepa dama sa velikim grudima koja, kao što se kaže u filmu, leči i produžava muškarcima život. Tako da, eto, ima to. Ima za svakoga po nešto. Ja moram da vas pitam, da li vama bela boja donosi sreću? Ja volim da baratam tim pozitivnim stvarima, tom belom energijom, tim nekim dobrim odnosima među ljudima. Mislim da je to, u tome leži ipak spasi civilizacije, čovečanstva i budućnosti. Tako da prosto bežimo tih tamnih boja, crnih boja. Beli lavovi su sad opet posle belog odela. Zvuči malo kao neko ponavljanje u tom smislu, ali to je slučajnost ovoga puta. Možda ako bude neki treći film nekad, trudit ću se da pronađem razlog da bude beo. U ovom filmu Beli lavovi, koji ćemo premijerno gledati 27. aprila, se sluša i radio. U filmu se sluša radio i to se sluša Radio S. Naravno. A napravio sam jednu scenu, neću sada da otkrijem, ali nad sumornim jutrom Beograda jednog jutra se u ofu čuje na tom pejzažu glas jutarnjeg programa Radio S, koji je obveštavao izvesnim stvarima, što ćete videti u filmu. Jedva čekam da gledam, ajde da slušam film. Kao najslušaniji radio, ja se nadam da će i moj film biti najgledaniji film. Hvala vam još jednom što ste bili gost Radija S i portala smedia.rs. Sine moj, daj.